neformalni i pobunjeni univerziteti u Srbiji, neformalne mreže nastavnika i saradnika univerziteta koji bezrezervno podržavaju svoje studente u borbi za bolje društvo. U blokadama i protestima smo gotovo pola godine, a od studentskih, pa time i naših zahteva, nije ispunjeno ni jedno slovo. Naprotiv, imamo još više razloga za protest i nezadovoljstvo situacijom u zemlji i još je veća potreba za blokiranjem fakulteta, raskrsnica i državnih institucija. Jer su nas tukli. Gazdili nam studente dok mirno protestuju. Batinali ih bejzbol palicama. Jer zatvaraju aktiviste, profesore i studente. Jer prete svakodnevno sudijama, tužiocima, policiji, prete rektoru, profesorima i studentima, vrše pritisak na fakultete represivnim i nezakonitim merama, ukidanjem plata i materijalnih troškova, kao i promenom akreditacije. Danas imamo još više razloga da blokiramo sve. Sve mora da stane da bi se ponovo pokrenulo. Uz dužno poštovanje svih onih koji se brinu za nastavu na fakultetima i bave se raznim modelima nadoknade, zaista je važno da nadoknadimo gradivo i da naši studenti dobiju sve što su propustili. Ali pitam vas, kako zamišljate da nastavimo sa radom u uslovima u kojima na čelu naše zemlje sedi mafija? Na čelu resornog ministarstva plagijator? Premijera podmićeni profesor, sramota za struku i nauku. Da li zaista verujemo da će mafija ostaviti na miru institucije koje su ustale protiv normalizacije nenormalnog i korupcije koje odnosi živote? Priznanju muče misli kako da se osveti onima koji su stali na put njegovoj uzurpaciji vlasti, njegovim koruptivnim šemama i što ga najviše boli, stali ispred njegovog paravojnih formacija bez straha. Bez straha pomoću koga vlada prethodnih 13 godina. Zaista mislite da se taj neće svetiti ako se sada povučemo, ako sada posle 6 meseci izdamo studente iz sopstvena uverenja? A zbog čega? Zbog čega? Zbog
oaza spokojstva kome ćemo se posle okretati preko ramena čekajući da nas sustigne njegova osveta. Svako insistiranje na nelegalnoj i nelegitimnoj online nastavi koja nema uporište u zakonima ni podršku studenta u blokadi vidimo kao pokušaj vlasti da uruši sistem visokog obrazovanja. Šta uopšte znači online nastava koja nije akreditovana i za koju pola nastavnika i ko zna koliki procenat studenata nema ni uslove? Ljubica je genije. Uloga profesora gubi svoj značaj. Umesto profesora imamo instruktora koji postavljaju materijal. To predstavlja još jedan oblik sistemskog urušavanja visokog obrazovanja. Svako ko pošteno radi svoj posao profesora zna da na času uvek fali još koji minut, a da za studiranje treba vreme. Zar ćemo da nastavu zipujemo u par foldera i 2 meseca? Nećemo, naravno! Mi smo u borbi za bolje društvo koje podrazumeva kvalitet. Za nas otajavanje nastave ne dolazi u obzir. Procesa nanosi štetu studentima, nastavnicima i čitavom društvu. Fingiranje diplome su nas i dovele do ovde, do situacije u kojoj je svaki korak opasan po život. I konačno, zašto bismo slušali naređenja i poštovali naloge onih čije ostavke treba da tražimo? Svim nivoima, jer umesto kritičkog mišljenja neguju mito, korupciju i nepotizam i favorizuje one posle čijeg delanja padaju nadstrešnice. Osvrnula bih se na argument koji nam se neprestano iznosi, a to je da će, ako se ovo nastavi, fakulteti propasti. Pitam se kako tačno? Bankrotirat ćemo. To je ono čime nam preti i čime nas ucenjuje kriminalna vlast uvođenjem represivnih mera i pretnjama visokim kaznama i ukidanjem finansija. Pitam se dalje, a šta je to fakultet ili univerzitet? Zgrada? Račun u banci? Univerzitet čine profesori i studenti i dok smo mi tu, makar u blokadi i štrajku, univerzitet se ne može uništiti. Ako se sada povučemo zarad navodno višeg cilja spasavanja univerziteta, fakulteta. Uništit će fakultete i univerzitete i od njih napraviti kasarne kojima će upravljati i u kojima će predavati i studirati samo poslušni. Pa kolege, nećemo valjda da učestvujemo u tome?
ukine i fakultete i univerzitete sopstvene zemlje, nego da mi u tome učestvujemo. Neka pokažu koliko su nemoralni, vlastopletni, besramni, neka ostanu obeleženi u istoriji ovog naroda kao nezamislivo zlo, neka definišu dno ispod koga nema dalje. Biti profesor je poziv, a ne zanimanje. Ne možete me učiniti manje profesorom ako mi ne isplatite platu. Jer ja sam profesorka sa i bez naknade. Drugo je pitanje koliko je sramno za državu da stranački plaćenici u državnim jaslama imaju životni standard o kome profesori u školama i na fakultetima mogu samo da sanjaju. To je njihova sramota i sramota onih koji i dalje ćute, a kojih nažalost i dalje ima. Oduzeli pola plate, a onda su doneli uredbu 535 da bi nam oduzeli još više. A šta kaže ta uredba? Ona nalaže da radimo nauku 5 sati nedeljno, odnosno 1 sat na dan. Svaki profesor na univerzitetu je doktorirao neku nauku i zna koliko je vremena potrebno da se naučni rezultat formuliše, dokaže, dobije, konačno napiše i publikuje kao naučni rad. Kome može da bude svejedno da li je propisano 5 ili 20 sati nedeljno za naučni rad? Pa samo onima koji nauku i ne rade. A svoje su diplome stekli nečasno. I onima koji su odlučili da niko više ne treba da se bavi naukom na univerzitetu. Ova uredba ruši naučni integritet i mora biti povučena. Novi zakon o visokom obrazovanju ukida autonomiju univerziteta i ulogu države kao garanta kvaliteta i dostupnosti obrazovanja. Njegovo usvajanje dovelo bi do trajne i nepovratne erozije javnog visokog obrazovanja. Njime se uloga fakulteta i profesora svodi na ponuđače usluga u sistemu koji se otvara ka tržišnoj logici komercijalizacije obrazovanja. Od ovoga se mora odustati. A radna grupa za zakon o visokom obrazovanju, nazvana od kolege pravnika kao radna grupa za potpuno uništenje javnog obrazovanja u Srbiji, mora se raspustiti. Postoji li neko ko nije shvatio u prethodnih 6 meseci da smo u sopstvenoj državi izgubili Ustavom zagarantovana ljudska i građanska prava? Da li smo već u fašizmu? Trenutna situacija u društvu ispunjava uslove iz definicije istine.
ali ostavit ću kolegama iz društvenih nauka da na ovo odgovore. Moj je osjećaj da ako ovo i nije fašizam, onda je sigurno njegovo predvorje. I drugovi, na nama je da ili poslušnički, koristoljubivo i uplašeno zakoračimo u njegov hram ili da hrabro krenemo na drugu stranu ka zdravom demokratskom društvu. Naša borba se ne vodi za privilegije, već za pravo na obrazovanje kao javno dobro, a borimo se sa mafijom koja nam čitavu deceniju poručuje da će radije dati život nego vlast. Zato naša borba ne sme stati. Puštanja, nema ustupaka, nema pregovora o tome da li će se zakon poštovati, nema oprosta za krivična dela, nema oprosta za ubice 16 ljudi pod Nadrižnicom, nema oprosta onima koji su tukli studente i studentkinje. Nema! Zviždaljka mi u rancu. Nema veze, ja zviždim za dvoje. Profesori koji ne pristajemo na ucene, ni po cenu sopstvene egzistencije, ne pristajemo da izneverimo vlastite studente i vlastitu profesiju. Nismo se uplašili, stajat ćemo postojano dok naši zahtevi ne budu ispunjeni, a naša zemlja slobodna od kriminalne vlasti koja ju je zarobila.